Sponzor emisije Dunav osiguranje. Na farmi Đorđevića u selu Gornji Striževac u opštini Babušnica ovčarstvom se intenzivno bave više od dve decenije. Oni uzgajaju svrljišku rasu ovaca koja se pokazala kao najbolje prilagođena ovom brdsko-planinskom kraju i daje odlične rezultate kada je u pitanju kvalitet mleka, vune i mesa. Naš domaćin objašnjava da je glavni proizvod svrljiške ovce u ovom kraju mleko, odnosno punomasni sir koji se dobija preradom ovčijeg mleka i koji je vrhunskog kvaliteta. S obzirom na dobre uslove u kojima egzistira ovo stado ovaca, tokom godine oni proizvedu solidne količine ovog kvalitetnog sira koji ima odličan plasman. Sa druge strane, svrljiška jagnjad su također na ceni jer je meso od njih izuzetno kvaliteta, a sve to zbog ispaše koja traje do ranih zimskih meseci. Inače, ova farma je funkcionalno uređena, pa ovce imaju sve potrebne uslove i u zimskom periodu, kada su niske temperature, a snegovi često zaveju ovo kao i susedna sela na teritoriji opštine Babušnica. Ovce je nešto specifično, ovce ima daje svoj draž, nešto što neopisivo, znači ljubav prema stoci, konkretno prema ovci. Ovce ima znači svoju dušu, karakter, sve što bolje prema njoj, sve lepše prema tebi. Da, za uzvrat ti daje, tako reći, isto vrednu ljubav. Da ti proizvod, jagnje, sira, mleka, svega. Ovčarstvo mi je leglo za dušu, volim ipak ovce i tu radimo, eto, godinama sa mojim kumom se još tu imamo, pravimo takozvane naše bačije. I zadnjih 20 godina se bavimo aktivno. Znači, počelo je sa 10 ovaca, 15, sad ih imam 40. To su ovce svrljiške sorta, svrljiške. Umatičene su, imam umatičene, znači sve su umatičene. I tako da sa njima trenutno, znači, imam neku egzistenciju. Je li to tradicija da se drži ovde ta ovca i zbog čega baš svrljiška ovca? Zbog toga što podneblje nam odgovara. Podneblje nam odgovara da ne bi druga mogla, na primjer Windenberg ili ove druge vrste, ne bi mogla da opstane ovde konkretno u ovom našem podneblju, znači konkretno za moje selo Gornji Striževac. Pa su to karakteristike svrljiške ovce, pa se ona najbolje prilagodila upravo ovom kraju? Duga tradicija, to se već vekovima čuva ta svrljiška. Probalo je nešto sa prirodskom, ali prirodska je malo za nijansu je drugačija u odnosu na svrljiška. Svrljiška je najprilagodljivija zbog terena. Teren nam je, znači, mi smo ranije ispod Šuvršili u planinu, ali sad u takozvani zabran, a sad, pošto se selo ispraznilo, sad imamo više i više držimo kući, više držimo, znači, blizu, to nam je sve nam je tu blizu ispaša, voda i te stvari, ovce mora preko dana. Naše ovce najviše pate oko toga zbog vode. Voda je bitna stavka jer izađe ujutru, poveće pije vodu. A nemamo ovde takvo podneblje gde što manje ima vode. Znači, imamo ta pojila u selu gde smo formirali i ona pije ujutru, pa kad se vratimo uveče, onda pije, tako da. I ona je manje zahtevna. Ove ne bi mogle da opstanu, na primjer Windenberg ne bi mogla da opstane iz tog razloga što je on težak, naporan, a mi imamo takav teren gdje svrljiška, znači svrljig je isto, ja sam bio tamo, nešto slično nam je podneblje. Pa mi smo na 600 metara nadmorske visine zbog toga, tako. Za zimu do otporna možeš ti uz malo, evo videli ste tu, snimili ste, znači nije zahtevna, ne treba tu nekako da se prostorija zagreva. Ja mislim da je negde na
10-12 stepeni neka optimalna temperatura i za jagnjenje čak sad, za koji dan počinje jagnjenje, sad je danas, mislim, bar za 10 dana biće jagnjenje ovaca i tako, to nam je najbitnije da su u tom periodu jagnje dok par dana malo uzme snagu da bude. I zbog toga ta svrljiška ovce, ne znam, to su starine, verovatno ovi naši stariji su probali da sa raznim vrstama. I mi smo to nasledili od njih i nama, znači svrljiška, nama daje, znači prosek, jagnje, neka blizna, znači 1,2, 1,3 je prosek, do 1,5 je do odlično, da, znači prosek jagnje. Mleko, prosek je 50 kila mleka, kvalitetnog mleka koje kasnije mi prerađujemo u sir, dobar, kvalitetan, čisti, opći sir i tako da, zbog toga, naprimjer, ja sam čuo da ima ove vrste koje daju po litar i više od litar, nama ne može, od 500 grama ne može da daju više mleko ovca, to je... Ali je to mleko kvalitetno? To je iznad 8% mlačne masti. Vidimo ovde kod vas je to otvorenog tipa? Otvorenog tipa, tako je. Zatvori se, pritvori se malo kad u veći mraze i malo se ušuška, da bi se zbog jagnjeta, inače ono može komotno da malte ne napolje da provede, jer ima otpornu, kvalitetnu vunu. Vuna je kvalitetna, gusta, čak i kad kiša pada i ne smetaju ni kiša, ni mraz, ni ovo, znači sve postiže tu temperaturu. I zbog toga smo mi prihvatili da naša, to naše podrive, znači to smo mi od starina nasledili i tako tradicija se vuče možda, ko zna, možda 100 godina, možda i više, ne znam. Tokom većeg dela godine, ovce sa ove farme su uglavnom na ispaši, što omogućuju pašnjaci koji se nalaze u neposrednoj blizini, pa je na taj način umnogome olakšana njihova ishrana. Mi smo, iako je druga polovina decembra, zabeležili stado ovaca kako koristi jednu od posljednjih prilika za ispašu pre nego što snegovi prekriju livade iznad ovog sela. Iako se radi o izdašnim pašnjacima koji pružaju sve pogodnosti za kvalitetan rast i razvoj ovaca, naš domaćin objašnjava da je potrebna i dodatna ishrana, pre svega u vidu zrnaste hrane, da bi one mogle da se ojagnje dva puta godišnje. To je i razlog zašto seju žitarice, jer na taj način ovce dobijaju dodatnu kvalitetnu ishranu, što se odražava i na brže napredovanje i na kvalitet mleka. Istovremeno, tokom zimskih meseci je potrebno da se uskladišti seno i lucerka, što omogućava da se zameni paša i tom vrstom hrane do proleća, kada se ponovo stvaraju uslovi da ovce pasu na okolnim livadama. Stvaramo takozvanu bačiju. To je skup ljudi, nas, znači, koji se aktivno bavimo, većinom drugara, prijatelja. Ja konkretno imam 40, moj kum ima 120 i nešto, drugar časov ima 50, ja mi skupimo to od 200 ovaca, da nam je zgodnije i zbog mleko i zbog svega, znači da ima više mleka, te kad odeš da ti pomužeš, znači 50-ak, 60 litra mleka u toku jednog muženja, znači 100 litra dnevno tog mleka, da to može neko da preradi u privatne svrhe, jer mi većinom privatno to... to mleko radimo, prerađujemo u sir, nešto malo dajemo pirotskoj mlekari, ali zahtevno nam je što je 25 km, treba to tu vozimo, nije organizovan prevoz, znači to moramo da vozimo u privatnoj režiji. Kad govorimo o toj ispaši, koliko je to bitno i za taj kvalitet mleka? Bitno je oko ispaše kvalitet, mi imamo specifično gornji striževac, možda i kasnije vidjet ćete, probat ćete naš proizvod, da mi imamo izuzetno razne vrste biljaka, kvalitetnih biljaka koje pase naša ovca
i sad ovca u Gornjem Striževcu i ovca primjera radi u Bratiševcu, to je na par kilometara, ne može isto da bude. Ista je Svrljiška, ista sve, ali nijanse određuju. Kod nas je ipak malo to kvalitetniji, bolji sir, nešto je naš. Nego što je tako, mi smo okrenuti suncu, okrenuti smo jugu, okrenuti smo... Imamo znači razne vrste biljaka, to je najbitnije. A rekao ste koliko mjeseci? Mjesecima znači mi od 6. maja do 6. novembra skupimo tubačiju i do tada idemo redovno. Znači jedan ide ovcama, imamo ovog psa čuvara koji nam pomaže i to se znači ujutro se pusta, pomuzu se i pusta se od... Ako je, zavisi do vremena, ako je lošije vreme malo kasnije, ako je lepo vreme ranije i uveče se vraća u kući, opet se muze, opet se vraća. Tu se, evo, napravi se ovako jedno prostranstvo, takozvani trljak i to. I ona provede tih 6 mjeseci garantovano. A u sobstvenoj režiji, sad kad je došao, sad kao što je decembar mjesec, mi smo do par dana, evo i sad su ovce na ispašu. Sve dok ima, dok može da se, dok nema da se ledi pri tlu, da se ne bi štetile do tad. I tako da s prilike može da jedno desetak mjeseci, da, čak i desetak mjeseci da prođe i sa minimum hrane. Znači nije zahtjevno, ako primjer radi kravu vežeš na jasla, mada imaš i onu krave na ispašu, to je ista situacija, ali krava je na primjer 365 dana vezana za, a ovca naša je 300 dana napolje, a 60 dana je u... dobro, tu mora da se, sad mora da se pripremi ovca, mi za 15-20 dana imamo jagnjenje, mora da se pripremi da se ona nahrani, da joj se dodaje, tako reći. Znači moram da dodam zrnastu hranu, evo ja sam konkretno imao moj ječam ili kukuruza ili bilo čega, znači nešto zrnasto kvalitetnije baci da bi se ona mogla da ojagnji lepo jagnje. I to jagnje, meni primjer radi, ja za 2,5 mjeseci imam jagnje u proseku 27 kila. Dajem ovlašćenoj klanici, ovca moraš da imaš ti, prvenstvo da pripremiš dobru hranu, moraš da imaš i da je lečiš, nalaze razne bolesti, ima poput šuge, poput metilja. Znači moraš, kao što čovjek ima izabranog lekara, tako i moji ovci imaju izabranog veterinara. Jer mi moraš moram ja sad godišnje bar jedno minimum 3-4 puta da zovem veterinara da mi da tabletu od metilja, da ja to dam ovcama, pa da dođe da je šprica, da nije ona. I kad to sve postigne, to je isto, znači, kao što čovjeku treba, tako treba i toj stoci. Treba da bi ona mogla da opstane. Ako ti ne daš za metilj, ne daš za šugne, ti nećeš da imaš ovakvu stoku. Ne. Konkretno meni za ove moje 40 ovcija treba da pripremim oko 2000 bala. Koncentrovana hrana, da. Većinom pripremimo naše, međutim u ovoj godini je bilo loše, pa moramo da pripremimo i koncentrovano odemo, kupimo tu, imamo dosta, nećemo da reklamiramo, imamo dosta, znači sa severa, iz Vojvodine, izuzetno lepog proizvođača kvalitetne stočne hrane, uzimamo, dokupimo, ali to idu te one pare sa subvencije, to se dokupuje, pa se kupi, pa ja na primjer odem i kupim 2 tone koncentrata koje uz moju hranu dodam i to onda jedno s drugim ide. Ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje. Doktori nam daju nadu. Zidari nam kuće grade. A domaćini, uprkos suši, vetru, gromu, kiši, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Naš sagovornik ističe kao veoma značajno to što farma koristi subvencije koje država daje kao podsticajne mere za razvoj i unapređenje ovčarstva. U pitanju su subvencije za svako umatičeno grlo ovaca, preko subvencija za jagnjad i kupovinu potrebne mehanizacije za pripremu hrane za stado.
Pored državnih subvencija, na ovoj farmi podvlače i podsticajne mere koje mogu da koriste od strane lokalne samouprave u Babušnici već dugi niz godina, a koje dodatno olakšavaju bavljenje ovčarstvom. Čitav niz ovih mera omogućava našem sagovorniku, kao i drugim farmerima sa ovog prostora, da iz godine u godinu unapređuju svoje farme i u smislu broja ovaca i u smislu kvaliteta grla koje uzgajaju. Država daje po 7.000, trenutno najavljaju su za narednu sezonu da će da bude 10.000, što nam nešto, neki naši moji preci su čuvali samo zbog jagnje i zbog mleka, a mi sad imamo subvenciju. Hvala državi što se setila, mislim, nije samo naša država, to je u okviru i Evrope ili te... A koliko su značajne te subvencije? Mnogo su značajne, jer to je jedna velika, da ne kažem, injekcija, odnosno jedan veliki pomak, jedna velika sigurnost. Jel mu nekako dođe da te subvencije koje dobijate, da je to čista zarada koja vam ostaje? Tako je. Jedno od te tri stvari ostaje čisto. Ili od jagnjeta, mada sad ne znam, to je ipak nešto veća situacija. Meso je izvanredno, kvaliteta, meso je na svrljiško jagnje puno poznato, odnosno mi čuvamo svrljiškovca, a više se zakačinjamo da smo po Pirotsko, kao Pirotsko jagnje, očuveno Pirotsko jagnje, pošto smo na 20 km od Pirota, a ova Stara planina je možda i dalje, i mi više volimo da kažemo, Pirotsko jagnje, to nam je kao neki deal, odnosno da kažem, znak kvaliteta, a mogu da vam kažem da ako smo 20 km da se i jagnje razlikuje između Pirotskog i ovog našeg Striževačkog. Je li ovo vaše kvalitetnije? Pa, boga mi, za nijansu, verovatno, da. Od države dobijamo, to je znači to dobija ona i u Vojvodini, i ona i u Sjenici, i ona i u Pirotu i u Babušnici. Lokalna samouprava počinje da ima sve više i više sluha i drago mi je što smo sad brendirali Vurdu, jedan veliki brend pod zaštitom je. I uz tu Vurdu to možda prođe naš sir i to će da izađe i treba da radimo na tome svi. Da pripomognemo i mi lokalnom samoupravi i lokalnom samoupravom nama. I eto, sad izlaze neki konkursi, sad bit će u martu, konkurisat ćemo mi za neke podmlađivanje stada i tako te stvarčice. I drago nam je da te situacije, znači, sa lokalnom samoupravom idu u izlazno, uzlazno pitanje, ne u silazno. Znači, to i ja mislim da to treba da se radi na tome da u dogledno vreme mi imamo veliki problem sa mlekom, da se nekako to dođe do situacije u saradnji sa lokalnom samoupravom, sformiranje tih mini mlekarica, da se to prikupi, da to ljudima prođe. Biće, znači, biće mleka, biće svega, ali da se nađe, znači, da se preradi, da se plasira i onda da svi budu zadovoljni, konkretno seljaci, a i normalno sve više ostane mlađih ljudi. Ja sam zadovoljen za moj Gornji Striževac, selo malo, a stočni fond nam je dobar. Ta prerada mleka, te mini mlekare, trebalo bi da doprinesu tom povećanju stočnog fonda? Apsolutno, apsolutno. Sutrenutno se čuvu 500 ovaca, možda se čuvu i 5000, ima mesto. Samo pametno. To znači još malo aktiviranje lokalne samouprave, što kažem ide u izlazno putanje, i nas, i mi da budemo malo poslušni, mora znači da bude i struka, što smo pomenuli, i lokalna samouprava i mi, i onda dolazimo do tog kvaliteta. A jedna ta mini mlekarica bi napravila ogroman pomak. Thank you.
Ono što farmere iz ovog kraja Srbije izdvaja je velika posvećenost i stručan rad kada je u pitanju uzgoj ovaca, posebno domaće svrljiške rase koja se najbolje pokazala. Sa druge strane, naš domaćin pojašnjava da je zbog niza podsticajnih mera države i lokalne samouprave sada formiranje novih stada znatno olakšano, jer postoji niz pogodnosti koje se pružaju farmerima sa ovog područja. Zato on poziva one koji žele da ostanu i žive na selu da se opredele za ovaj vid bavljenja poljoprivredom uz poruku da samo budu uporni, jer prihodi koji se mogu ostvariti uz predan rad neće izostati. Matična služba dolazi nam svake godine, obavezno godišnje jednom ili dva puta dolazi iz Niša, iz instituta, vrše procenu. Ne može ti da imaš matičnu službu. Kakva je procena vaša? A moje, imam odličnu procenu, imam visoke ocene. I pretpostavljam da to doprinosi kvalitetu i ovih sira koje pravite. Jedno s drugim ide, to je činjenica, tako, jedno s drugim ide. Taj sir je jako kvalitetan i za plasman sira nemate problema. Za sir nema problema, za sir nema problema. Sir ne menja tržište, može, kogod je probao, moj sir je išao i u Austriju, i Nemačku i svuda. To je vrhunski proizvod? To je brend, jednostavno brend. Nema ga svuda, ne može da, to kvaliteta neće. Ima sira, slažem se, imamo i sjeničkog, imamo i pirotskog, ali ovo je nešto što ima posebnu draž. Sad je dobro. Čujem i preko da država daje i subvencije za početnike. Svakom početniku. Dođi, probaj. Vidi, dođeš u situaciju ako ti radi malo, da kažemo, careful, možeš da ti budeš za jedno, dve godine izvredan stočar. Sponzor emisije Dunav osiguranje.